Tu diskriminaciju je ministar Marković za jednom odlukom promenio. Dakle, pokazalo se da ako ima dobre volje, onda se može za minut rešiti taj problem. To je dokaz da nije svaki ministar, nije svako ministarstvo u nekim, kako da kažem, negativnom odnosu prema zajednici, i takođe ministar Marković je garant toga da će naši predlozi, kada je reč o finansiranju nekih ustanova kulture, manifestacija i nekih listova i medija, biti uvažen. On je rekao da oni predlozi koji smo dali u vezi njihovih konkursa, da će biti merodavni kada je reč o raspodeli sredstava.